I stiglo je ono doba, jednom u dve godine, kad se kupuju veliki televizori, kad se frižideri pune pivom i planeta počinje da se vrti oko fudbalske lopte. Evropsko prvenstvo je startovalo sinoć u Nemačkoj pobedom domaćina. Šta je još na meniju i zašto toliko volimo ovakva takmičenja, o tome razgovaram sa urednikom sport kluba Nikolom Jankovićem i čovjekom koji voli i razume fudbal i zato je naš čest gost tim povodom, to je Aleksandar Petrović, Aca, Celtic, dobro jutro i dobro mi došli. Kako ste, ljudi? Bolje te našli. Odlično. Zato što je počelo evropsko prvenstvo ili onako? Generalno, ovo je doba godine kad se uzima i odmor da bi se propratilo to nešto, onda sam ja na odmoru i onda to sve ide. Zbog fudbala, tako? Pa naravno. Pa da, dakle, mogu da se isprate tri utakmice dnevno. A čekaj, to je tek početak, idemo na pet. Idemo na, šta na pet? Pa za nedelju dana počinje Copa America. Pa imamo dve noćne, da. Ja rekao da nisu uveli na evropskom prvenstvu pet utakmica, to bi bilo puno. Pa da. Nikola, ti pratiš isto... Da, kod nas nema odmora. Onda je u stvari zapravo tek kreće posao. Da. Si li ispratio ovu utakmicu sinoć? Šta smo videli? Pa videli smo jednu nalik utakmici. Nažalost, Škoti se nisu baš sjajno snašli. Ne bi se ni neki drugi, vjerovatno, na otvaranju protiv Nemaca u Nemačkoj. Ali u svakom slučaju krenulo je loše pod njih i onda, kako kaže, kada pada, onda lije kiša, tako, nisu uspeli da zaustave i ne znam, u suštini sistem takmičenja je takav da ako uspeju da zaborave ovo, to će biti teško. Svaka reprezentacija ima priliku da u drugoj, trećoj utakmici, pa i naša, verovatno ćemo pričati, prođe dalje. Sad samo treba izbaciti iz glave da si izgubio 5-1 na otvaranju. Da, i često ta prva utakmica na kraju krajeva ne znači ništa. Nekad se strmoglave ekipe koje pobede nakon te utakmice, a nekad se i, što bi rekli, vozdignu ovih izgubi. Pobediš Srbiju, vjerovatno. Nemojte da zaboravite Ganu i Australiju 2010. To je to. Pobedili smo Nemce i onda smo izgubili ovde. Može ovo da se desi i sa Škotima, mada ono sinoć što smo gledali, stvarno, odbrana sedi jedan. A što se tiče Nemačke, stvarno moram da priznam, nisam očekivao ovako jaku Nemačku. Možda i jesam pomišljao na to, ali Nagelsmann je očigledno ozbiljan trener. I s druge strane, podmladio je toliko sastav da je izuzetno brz. I to je ono što će biti problem drugima. S druge strane, Škoti, kao što rekao, odbrana na momente ne postoji. Kasne za potez, kasne na loptu i prosto to je to. Nema tu mnogo mudrovanja. Mnogo su brži Nemci. Hajde pre nego što nastavimo dalje sa našom reprezentacijom i tako dalje, voleo bi da nekako videli smo Nemačku, videli smo, ok, silni su, ali protiv Škotske pa ćemo vidjeti kakvi su dalje. Ali ko je po vama, ko se čini kao neki favorit? Je li došao iko sa jačim timom ili nekim timom koji je projektovan da zvuči barem kao jači tim? Pa evo, ja neću da se pravim pametan samo tako, ali zaobići ću Engleze i Francuze i reći da lično očekujem da možda Portugalci odu daleko na ovom prvenstvu. Napravili su jedan rastanak sa dugogodišnjim selektorom, doveli su stranca koji sigurno napravio neki rez, uneo neku novu energiju, ima iskustvo Martinez u radu sa Belgijom i vidjeli smo u pripremnom periodu, pogotovo u kvalifikacijama, da to odlično funkcioniše. Oni su stvarno dobri na svim poljima i mislim da se ne pominju dovoljno kada se govori o favoritima i postoji taj faktor Cristiano Ronaldo koji je kroz karijeru uvek, čak i u ovim godinama kada ga neko otpiše, onda je tad najopasniji. Tako da, eto, to su neki reprezentacije za koju se ne bi iznenadio da igra polufinale i finale, pa čak i da osvoji. Da, on ima tu vrstu nezajažljivosti prema trofejima. Da. Ja se tu slažem, polufinale sigurno. Najveća enigma u celoj priči će da bude grupa B. Italija, Španija, Hrvatska. Da, to je najjača grupa. I Albanija, da. To će da bude... Albanija je tu, nažalost, outsider. Dobro, ne, naravno, ali samo dopunjavam. Nikad se... Albanci jako teško primaju golove. Oni su u kvalifikacijama samo na strani primili po jedan gol. Kod kuće... Uopšte ih ne treba otpisati, ali upali su u takvu grupu da prosto su, eto, outsideri na papiru. Ali ono što kaže... Kolega, znam to nego što kaže kolega u ovom slučaju. Svi smo kolege. Što kaže Nikola, dakle, Portugal sigurno, dakle, tu je negde Španija. Pitanje je kako će proraditi Italija.
Ja sam za prošlo evropsko rekao da će Italija osvojiti jer je imala tu odbranu, famoznu odbranu u kojoj su bili ova dvojica, pomozi mi sad, Chiellini-Bonucci, tako je. I oni su im i doneli tu titulu. Ali njih više nema. Njih nema. E, upravo to. To je meni ključno pitanje. Šta će se desiti sa odbranom? Dakle, da li će na kraju krajeva proraditi osovina Intera? Da li će Di Marco proraditi u nekom trenutku? Mislim, ne znamo šta će se dešavati. To ćemo danas možda da vidimo. S druge strane, Španija, složit ćeš se, izuzetno opasna, kao i obično. Hrvatska tradicionalno dobro igra ovakve turnire. Pitanje je sad koliko su oni u stanju da podnesu smenu generacija. I to ćemo da vidimo. Dobro se drže za sad. Pa, očekivali smo još posle Rusije. Meni je danas ključni dan što se tiče toga. Dakle, grupa B, da vidimo šta daju. Portugal smo pomenuli, neki, voleo bih zaista, složio bih se sa Nikolom opet, ne bih voleo da uzmu ni Englezi ni Francuzi, iz razno raznih razloga, dobro je Englezi tradicionalno. A što se tiče još nekih favorita i senke, Holandija. Holandija, zanimljivo. Holandija. Holandija ima jak sastav i oni su podmladili reprezentaciju, imali su onaj period stagnacije kad nisu mogli vola da ubodu. I opet su se vratili, vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Da, mi zapravo danas imamo na meniju, možda ćemo to sada i vidjeti koje su to utakmice. Dakle, Švajcarska, Mađarska od 15 časova, posle slede, to je prvi derbi Španija, Hrvatska. I onda nakon toga, evo, kao što vidimo, dakle, igraju zatim Italija, Albanija. To smo rekli da je grupa, dakle, Španija, Hrvatska, Italija, Albanija. Nikola, meni je zanimljiva ta Italija, prosto sam ja navijač Italije na svakom prvenstvu i zadovoljan sam što je prošlo prvenstvo bilo završeno njihovim trijumfom. Kako ti se oni čine? Na kraju krajeva, da, upravo u tom smislu, šta očekuješ od današnjeg prvog derbija? Hrvati nekako možda nisu, odnosno Hrvatska, Španija, izvinjam se, napravio sam mali lapsus, ali vidjet ćemo i Italiju, a sa druge strane Hrvatska, Španija kao prvi derbi, Hrvati, da, možda su slabiji nego što su bili na Mundijalu, ali ipak imaju Luku Modrića koji je apostrofiran kao, pa verovatno je od najvećih živih igrača današnjice, odnosno aktivnih igrača. I verovatno najbolji igrač sa ovih prostora u istoriji. Da, to svakako, da budemo obi. Smo volili rasti iz neke druge, ali to su činjenice. Trofeji, tako kažu. Tako je. I koliko on 37. godine... Izvini na upadici, možda najviše volim Iliju Najdoskog, ali ovo je nešto drugo. Ja bih rekao Vlada Jugović, ali ovo je nešto drugo. Ajde da se vratimo na evropsko prvenstvo. Španija i Hrvatska imaju istoriju. To su bile utakmice koje su odlazile u produžetke i na penale. Očekujem nešto slično sada, pogotovo što je to ta grupa smrti u kojoj niko možda neće otvarati karte na početku i Hrvatska generalno jako teško gubi. Hrvati kad ispadaju, ispadaju u produžecima ili na penale. Znači, kladioničarski to je X, sigurno. Tako da Špancima neće biti lako i Španci moraju da dokažu da su naučili da postignu gol, jer oni imaju jednu generaciju, čitav već neko vreme proizvode igrače koji su savršeni tehničari, koji mogu da, po znacima navoda, donesu loptu u 16-terac iz svih pozicija, ali kada je potrebno da neko postigne gol, tu su malo, imaju malo problem. Recimo, fali im recimo neki Jimmy Floyd Hasselbaink da je iz prve, da je smesti u mrežu i tako dalje. Tako da očekujem da će to biti utakmica sa malo golova i mnogo duela i lepih poteza generalno, ali da neće to biti ni nalik otvaranju da neka ekipa postiže 3, 4 ili 5 golova. Što se Italije tiče, imam jedan kuriozitet, odnosno vest. Prijatelji iz Tirane su mi rekli da su albanski navijači nekim putem, odnosno ne znam ni oni sami kako, uspeli da pokupuju kontingent karata koji je sledovao italijanskim i da ih se očekuje 50.000 na tribinama na stadionu u 68. To ćemo vidjeti, ne znam da li je tačno, ajde, ili ću biti u pravu ili ne, ali neće im biti lako zbog toga što Albanci sigurno imaju naboj koji te čini boljim u određenim situacijama i imaju taj ponos i sa mnogo entuzijazma dočekuju evropsko prvenstvo, imaju dijasporu isto kao i mi u Nemačkoj, sigurno će imati podršku i na tribinama i na treningu i na putu do stadiona, a Italijani znamo kako su najveće uspehe su ostvarivali tako što na početku ništa nisu radili. Tako da ne bi se čudio da tu budu 2x-a na početku u toj grupi. Sad si mi doveo do tog momenta, tog navijačkog momenta, te strasti koju smo pomenuli na početku i toga da se stvarno kreće, da se vrti čitav svet oko futbala i doduše možda malo manji hajp ovog puta nego recimo za Mundijal,
Ali i dalje je to ono doba godine kad se kupuju stvarno veliki televizori, kad se prelazi na više inča. Na koliko vi inča pratite? A ne, ja sam vrlo umeren. I dalje, mislim da je 32. 32? Niste prešli? Ne. Pa dok me još služe oči ovako bez naočara, onda da. Meni su boji futboleri skoro u prirodnoj veličini. Lakše mi je to. Moram da priznam, nikada nisam volio te velike ekrane. Nekako mi je... Možda sam ja sad prezahtevan. Više volim oštriju sliku nego veću. Pa sad možda više idem na kvalitet nego na kvantitet, a s druge strane, malo si i na terenu. Pa nije baš adekvatno. Dobro, meni uvijek bilo bitnije da imam ladnu privu u frižideru od toga kakav je ekran. I grickalice. I sad sve to nekako prati. Stvarno taj čitao tu groznicu futbolsku koja je negde oko evropskog prvenstva. Zašto toliko volimo futbal i posebno ga volimo kad krene, kad znamo da narednih mjesec dana je samo posvećeno tome, kako to da odjednom i oni koji nisu toliko česti pratioci futbala prate svaki meč? Ajde ja. Ovo pitanje je za obojicu slobodno. Da, dobro. Kad pričamo o navijačkom naboju, treba tu malo razdvojiti. Jedno je reprezentativni, a drugo je klubski, mislim. Ja prosto iz mog Celticovog dresa ne izbijam u nekoj varijanti. I onda je meni to negde najnormalnija stvar na svetu da sam navijač i kad spavam. Mislim, to je eto tako. A s druge strane, opet, kad govorimo o reprezentaciji, mora da se obrati pažnje na ono što si i ti rekao u krajnjoj liniji. Ili ko je rekao, ili si ti Nikola rekao. Albanci imaju nacionalni naboj. Imamo ga mi. Imaju ga Hrvati. Imaju ga Južnjaci. Dakle, Copa Amerika već da ne pominjamo. Dakle, Južna Amerika, to je potpuno ludilo. Imaju ga Škoti. Ali, recimo, pitanje je da li je na istom nivou u ovim zapadnim zemljama. Ja se sećam da sam pričao sa Ircima puno puta. Nikada ne doživljavaju poraze tragično. Evo, Škoti juče. Baš sam, bio sam na udopisivanju sa nekima koji su tamo. Kažu da je 200.000 Škota otišlo u Nemačku. Niko od njih onaj poraz od sinoć nije doživio toliko tragično. Prosto njima je to, eto, neka normalna stvar, idemo dalje i tako dalje. Njima je ovo prilika da odu iz Škotske, da se provedu, da se upoznaju s nekim drugim ljudima, da vide neku drugu kulturu i tako dalje i tako dalje. I oni to tako i doživljavaju. Mi to doživljavamo mnogo tragičnije. I ja se sjećam onog momenta kad smo izgubili od Gane. Ona utakmica... A ono je bilo, aj sad svi da skočimo s prozora. Mislim, prosto takvi smo. Ja sam posle kamera na prestao da gledam futbol, skroz. Može i to, da. Ali zato se posle desi onaj Portugal i ona pobjeda u Lisabonu. 2-1, da. Jeste u Lisabonu. Da, da. I onda, prosto, taj roller coaster je nešto što nas vozi. Aj kad se nas već doveo do naše reprezentacije, a pošto nam vreme ističe, kakva su nam očekivanja, evo nas 24 godine... I da ne zaboravim, samo da kažem. Kažu psiholozi da je vremenom fudbal postao zamena za rat jer je najpopularniji. I onda, zbog toga mi... Za rat? Da. I onda zbog toga mi na neki način ispoljavamo i agresiju i sve ostale emocije u vidu tog navijanja baš na fudbalu. Dobro, samo kratko, pošto nam je iscurilo vreme, ili iscurilo, očekivanja 24 godine kasnije naše reprezentacije na evropskom. Pa ja bih volio da ostanemo tim šta god da se desi u prvoj utakmici, što nije bio slučaj u Kataru. Prvi je selektor krenuo da upire prstom u igrače, a onda i oni između sebe. Raspored je takav da nam ide na ruku, osim što smo to mi u pitanju i što bismo, recimo, posle nekog poraza od 2-3 gola razlike, vjerojatno napravili potpuni haos od toga, iako i dalje imamo šansu da prođemo utakmicama sa Slovenijom i Danskom, tako da bih voleo da vidim ekipu koja je naučila za ove 4, odnosno 3 godine nešto i da može da pokaže na velikoj sceni, ok, Katar je bio gorko iskustvo, a sada smo naučili nešto i ako izgubimo od Engleske, što nije neverovatno, da znamo da smo u utakmicama sa Slovenijom i Danskom apsolutno ravnopravni i da možemo da prođemo dalje. Pa znaš kako, ako dobijemo... Vrlo kratko, da, ja bih mogao 20 minuta, ali mi... Tako je, ako dobijemo Engleze, može se desi svašta, može i jedan i drugi scenarij, a s druge strane, što kaže Nikola, samo da ostanemo tim i da se ispostavi da je Pixi bio u pravu sa odbranom od 3 igrača. Ajde, eto, to mi je možda i najvažnije u ovom trenutku. Nažalost, više vremena nemamo, ali družimo se mi još nekom prilikom. Sigurno, mnogo vam hvala što ste bili ovdje jutro moji gosti.